Hajde da vam pokažem još nešto u vezi sa pozicioniranjem. Dakle, ako obeležimo ovaj krug, idemo na opciju položaj, dobit ćemo pozicioniranje plavog kruga u odnosu na stranicu. Ako kažem da je vrh, otići će do vrha stranice. Dno, naravno, levo, desno, centar. Tako će isto da bude sa svakim od ovih krugova. Oni će se pozicionirati u odnosu, dakle, na samu stranicu. To je jedna vrsta pozicioniranja. A druga vrsta pozicioniranja možemo da pozicioniramo jedan element u odnosu na drugi element. Pa hajde da obeležimo ova dva. Ako odem na položaj i kažem centar, oni će se, kao što vidite, rasporediti tako da će njihovi centri biti u vertikalnoj ovoj osnovi. Ako kažem po sredini, desit će se ovo. Doći dakle do sredine, to možete da radite sa svim elementima ako obeležite. Hajde ovo da probamo, ja ću reći po sredini i po centru i evo šta smo dobili. Dobili smo nešto, jel to jako zanimljivo. Hajde sad ću da ih razdvojim. Hoću da vam pokažem još jednu vrstu. Kako možete da poravnate. Evo ostavit ću ovako. Ako obeležim opet sve ove elemente, postoji još jedno poravnjanje, a to je takozvani spacing ili prostorno. Može da se poravna po vertikali, horizontali i po vertikali i horizontali, znači ovo. Hajde vidimo šta to znači horizontalno. Ako kliknem horizontalno, dobijam bukvalno isti razmak između svakog kruga. Dakle, isti prostorni razmak. Ako sad njima kažem da se oni pozicioniraju tako da budu, recimo, po sredini, desi se ovo, jel tako? Ako kažem, evo, hajmo ovako, da se pozicioniraju po vertikali, dakle vertikalno napravit će se isti prostor između krugova i samo da znate da vam naglasim da on uopšte ne gleda ovo sa strane. Ovi pikseli koji su vam ostali sa strane već idu od ivice objekata, to jest elemenata, do druge ivice elemenata. I jedan zanimljivi i poslednje pozicioniranje hoću da pokažem, to je ovaj. Tied up, on će da po centru rasporedi i rasporedit će, dakle, po horizontali. Isto tako rasporedit će vaše elemente ako ovako ovdje stoje. Rasporedit će ih po vertikali u istom razmaku. To je ono što trebate da znate, da postoji i takvo raspoređivanje, to je pozicioniranje elemenata. Ja ću sad ovo da obrišem. Mislim da sam ostala dužna samo da vam pokažem nešto za uveličavanje elemenata. Ako držite Shift i Alt, radit ćete to iz samog centra. Ovo je jako korisno zato što ćete vrlo često koristiti ovu prečicu Shift i Alt, dakle prevlačite objekat. Svaki ćošak ovog objekta, dakle gde god prevučete, odatle se uveličava. Ovo se inače zove Anchor Point. I dakle, kao što vidite, imamo 4 tih tačaka i ovu centralnu sredinu koju ćemo aktivirati sa Shift i Alt.